Ότι βέβαια και εμείς. Πώς θα σας βγει χρόνο. Meni je veliko zadovoljstvo kada u bilo kom delu Srbije dođem na put koji radimo, a koji suštinski rešava probleme građana. Ovaj put koliko je značajan znate bolje nego ja, pošto ste iz ovog kraja. To je put koji povezuje Bor i Zaječar i kao što vidite uspeli smo da obezbedimo ove godine da uradimo 4 km ovog puta. Ukupno naša ulaganja sa ovih 250 miliona dinara koliko košta investicije ovaj put su u celom Borskom okrugu preko 1.500.000, znači ove godine smo uložili preko 12 miliona evra, a nastavit ćemo sledeće godine da ulažemo i dalje kako bismo obezbedili da se većina puteva, regionalnih puteva i ovakvih saobraćajnica u narednim godinama bude potpuno rekonstruisana. Nas čeka sledeće godine da krenemo da radimo od Selišta prema Boru, znači nekih 8 km, to je u planu za sledeću godinu, to ćemo početi da radimo i na taj način ćemo polako iz godine u godinu rešavati veći broj, veći kilometražu regionalnih puteva, odnosno puteva koji su u našoj nadležnosti. Na taj način podižemo komfor građana i pokazujemo da Srbija danas, osim što gradi autoputeve, brze saobraćajnice, ima novca da konačno rešava i ovakve regionalne puteve koji nisu ništa, sve ljude koji ovdje žive su značajniji nego autoput, ali hoću da kažem sa stanovišta Republike nisu ništa manje značajni nego putevi, odnosno sami brze saobraćajnice. Kad je u pitanju Bor, ono što želim da kažem, to je da nas u okviru projekta rekonstrukcije 1200 km regionalnih pruga čeka rekonstrukcija pruge od Požarevca do Bora. Ta pruga će biti rekonstruisana i mi smo se prijavili, odnosno tražili smo od Evropske unije da nam daju granti, da nam obezbede novac za rekonstrukciju 1200 km regionalnih pruga, ali istovremeno kao što gradimo brze pruge, moramo da rekonstruišemo i postojeće pruge, jer neće svuda biti pruge za 200 km na sat. Pruga između Požarevca i Bora bit će rekonstruisana za 120 km na sat, bit će elektrificirana i to će onda vama omogućiti kao građankama i građanima Bora da brzo i lako izlazite na brze pruge i da možete naravno brzom prugom da putujete svuda gde god želite. Pored toga nas čeka rekonstrukcija i pruge Zaječar-Niš, koja nije u tako lošem stanju. Ona je, recimo, već sada projektovana, dosta je na mnogo mesta rehabilitovana, na nekih 80 km na sat, ali ona će biti prilagođena brzini od 120 km na sat, elektrificirana. I zajedno sa našim prijateljima iz Bugarske radimo na zajedničkom projektu pravljenja pruge između Zaječara i Vidina, gde ćemo povezati bugarsku luku Vidin na Dunavu sa Zaječarom, što će onda omogućiti još jednu vezu između Bugarske i Srbije železničku i povećati promet kako kargo, znači kako robe, tako i putnika u ovom delu Srbije. Sa rekonstrukcijom ovih pruga mi zaista rešavamo jedan veći problem i suštinski ovaj deo Srbije povezujemo kako sa Nišom, tako i sa Beogradom i na taj način saobraćeno povezujemo Bor sa drugim delovima Srbije. Tada će se koristiti i manje automobile, jer kad imate dobru železničku vezu, kada možete da idete vozom 120 km na sat, vama automobil nije potreban i to je pokazuje se recimo na pruzi između Beograda i Novog Sada. Najveći broj putnika danas između Beograda i Novog Sada koristi prugu, ne koristi ni autobus, ne koristi ni automobil, jer jednostavno pruga je brža, efikasnija, komfornija i nema razloga da je ne koristi. Tako da su to vesti koje imam da dam za sam Bor. Inače, mi ćemo nastaviti naravno da ulažemo u sam Bor. Gradonačelnik će nam reći, Bor je dobio iz projekta LID. Koliko para ste dobili? Milion i po evra. To su bespovratna sredstva koje je Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture obezbedilo zajedno sa Svetskom bankom i Francuskom agencijom za razvoj. Za tih 1,5 miliona evra vaša opština će uraditi određene projekte koje bude smatrala da je potrebno. To su bespovratna sredstva, to su projekti urbane mobilnosti, zaštite životne sredine, znači sve ono što treba da podigne kvalitet života ljudi u Boru. Ono čime se mi bavimo, što je nama posebno važno, to je da danas Bor postaje mesto u kome se ljudi vraćaju. Danas je u Boru prosečna plata 860 evra, u Beogradu, pričamo o avgustu 2023. U Beogradu je 930 evra, znači naš plan je da prosečna plata u Srbiji 2027. godine bude 1400 evra, s obzirom da je danas u Boru veća prosečna plata nego u Srbiji, to znači će tada prosečna plata u Boru biti veća.
tako da ćemo na taj način obezbediti da ljudi, da većina ljudi živi dostojno svog rada i da Bor zaista postane mesto u kome je lako, konforno i lepo živeti, jer će ljudi imati dobre plate, dobre uslove za život i biti dobro saobraćeno povezani sa svim delovima Srbije. Evo, danas je veliki dan za nas u Boru i definitivno se pokazuje kada Republika Srbija i jedinice lokalne samouprave zajedno planiraju da prave i velika dela. Mi smo danas ovde na rekonstrukciji puta Bor-Zaječar, koji je za nas veoma bitan iz dva razloga. Pre svega povezuje dva administrativna centra na istoku Srbije, najjača, to su Zaječar i Bor, ali isto tako na tom putu se nalazi jedan od najvećih rudnika u Srbiji, danas Evropi i svetu, to je rudnik Čukaru Peki, u kome je zaposleno skoro 3000 naših sugrađana, uglavnom Borana, ali tu dolaze i ljudi iz Zaječara, Negotina, Kladova, Majdanpeka i Negotina, sa prosečnom zaradom iznad, mnogo iznad proseka Republike Srbije. Kada pravite puteve u ovako organizovanom sistemu u kome se zna ko, šta, kako i zašto radi, onda samo možete da budete srećni i ponosni ovakvim delima koje danas Republika Srbija radi za građane kompletno svih krajeva Srbije. Istok Srbije je nepravedno prethodnih decenija od 2000. do 2010. godine bio zaboravljen. Zaboravljen je jer jednostavno se smatralo i govorilo nekada ovde u Boru ko zadnji izađe nek ugasi svetlo, kada nije bilo ni ideje ni rešenja za tadašnji državni rudnik RTB. Sve se to promenilo 2018. godine kada je pre svega predsednik države Aleksandar Vučić, vlada Republike Srbije, pronašli strateškog partnera koji danas zaista ima najveće zarade u Srbiji. Zarade nikada nisu dovoljno visoke i uvek treba ići na više i na bolje i to je cilj svih nas i u jedinici lokalne samouprave u gradu Boru, ali i u državi Srbije, ali ono što je dobro da danas imate situaciju da je 2012. godine prosečna zarada u Boru bila 39.000 dinara. 2018. godine, kao godine koja je bitna zbog preseka, kada je došla kompanija Zijin, prosečna zarada je bila 56.000 dinara, sada ste čuli i ministra, danas je 100.855 dinara prosečna zarada u Boru. Nivo nezaposlenosti nikada manji u istoriji od kada se meri u Srbiji, u gradu Boru, nego danas. 6.500 nezaposlenih smo imali ovde 2012. godine, 2018. 4.500 nezaposlenih, a danas imamo 2.400 nezaposlenih. Sve nam to ukazuje da danas zaista Bor ide mnogo brzo napred, da danas svi u Boru želimo da nastavimo ovim tempom i ovom dinamikom razvoja grada Bora, a mi smo tako velikim aktivnostima, pre svega države, organizacijom, pomoći koju smo dobili od dovođenja strateškog partnera kompanije Zin do svih drugih stvari, dobili velike zadatke i obaveze. U poslednjih 7 godina grad Bor je iz lokalnog budžeta asfaltirao 400 km puteva lokalnih, atarskih, centre sela uredili. Želimo da naša sela i da naš grad, ali pogotovo sela, budu nalik slovenačkim selima, da će naši meštani ostati da žive, da grade svoje porodice, da tamo stvaraju i prave nova domaćinstva i jednostavno ne želimo da nam se na bilo koji način iseljavaju sela i ne želimo da dođemo u situaciju 2000. godina kada je svako želeo da ode iz Srbije. Ne, suprotno, želimo da svako ostane u svom selu, da se osjeća kao domaćin i da živi tu zajedno sa svojim porodicima i da se tu dalje razvijaju i Srbija i Bor i da nam selo bude i porodica osnova razvoja društva.